život je ljepši uz nas dva, jer kada smo skupa... Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. Dobrodošli, kuhajmo s Gordanom i Draženom. Čekaj, sad ću vidjeti. Kaj je bilo, koje je bilo? Ovo je veliki. Pa da bavim ti je. Pa neće, pa tako. Čekaj, vidjeti. Čekaj. Ništa odreće ovaj dobro. Ne. Čekaj, prvo tu trebam unest, moram izvaditi krompirče. Ulje moram izvaditi. Znaš kaj može da stavim? Onda ću ja izgasiti taj. Ne, stavim. Makin ulje sad zvonite. A, pa da. Ne moram to već, ja sam ne mogu ovaj slušati. Izvadim. Tak. Zavrata. Ništa, onda ovaj drugi upalim ovaj. Ono je tamo preko. Ne to. E, čekaj, stani, tu ti je ova posuda. Makni, da ti tvoje ruče mi grije. Tak. Te vape imaju svoju mast. Dobro, gdje ćeš mi prezmeti? Tu ili tamo? Tu. Malo ću samo ude. Stavit neću puno, jer za ovo nam treba ulje. Ulje nam za krompirić. Hoćeš da ti ja pomogu ulje? Ulje se treba dobro zbijati ovo za krompirić. Ne, ali tu ti treba jako puno ulje. To znaš. Treba ćemo opet ići kupiti. Dobro. Ići ćemo. Evo ljudi, kaj radimo? Otvaramo krompirče, oto da vam nisam s guzicom okrenu. Stražnicom se kažem. Guzicom. Stražnicom. Guzicom. Odvijek ispati. Guzicom, a zašto guzicom? Zato je odpadiš previše. Čekaj, budem ja, samo daj budem ja, samo mi je ovo. Godi. Tak se to odvara. Tako. Body, bodyguard. Bodyguard. No, bacit ćemo jedan test, da znamo kad je spremno. Bodyguard. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16.
tačno po tom. Eto, krompirići se izgleda, ćevapi su iz, ne znam, mislim da nećemo reklamirati. Misliš? Nećemo. A zašto, ne bi? Pa mogli bi oni nas, oni su puno jači od nas i mogli bi oni nas, čemu ne imitirati se skoro reklamirati. A mogli bi oni svašta, ali... To ti je ko da kažeš... To ti je isto ko da kažeš, čuj. Ja ću se danas večera ću se nalit kod toka, a ono ja ne mogu popiti nijednu kavu. Ima gusana, pa pata brzo. Dobro, idem. Manjela. Tako da znači. To? Da. Maradica što je ispod, ajde sam. Tako. I ovaj. Evo ga. Tako. Mi ćemo vam ovaj otvarati za pinke. A mogli bi ti mi kresiti jedno pinka na, pa šta nas briga. To mogli bi da. I tako nam je krevet tu iza ugla. Tak. Tak, tak. Je, kuhamo za jedno ručak. Tiše vidjet pa ih nema. Jako duhovito. Pa jako duhovito, da. Jako duhovito, baš je duhovito, znaš.
definitivno. To malo pa... Da ja to istemperiram. Istemperiram to čekaj. Tako, ljudak i moji. Ništa kažeš, ljudak? Pa. Da se vidiš kao suprvom, kuhaš večak sa suprvom. Da. A, se vidiš? Vidim. To sam samo djeca pala. Mama, tata, mama, tata. Reci si mi. Reci kćeri. Au, ne škakaj me. Uživancija dobala, ljudi moji. Šta reći drugo? Lijep ručak napraviti. I ti to ima čipalja? Da. Ime to mogu? To je moje. To je pravi. Čuj, a kaj ja su čipalja? Nekome jaja spali. Ne žuti. Aj ti prevali, gleda ovako kako ovo. Ja ti mu poljaš da... Da nekome spali mala, pa? Kaj? Pa tako je isto, tako si ti rekao, nisam ja to rekao. Pa znam da li je, ali ono. E da. Kaj je da? Znaš
Zato što se, znam zašto nosim upaljače. Zašto? Zato što se stalno spremam da idem ovoga na groblje, ali nikad ga odem na groblje. Nisam već bila 2 godine. Pa čuj. Molila bih vas sjeću i zapaliti. No, brate, mora biti to ljeto. Znaš da je nam taj hran uradio u naše, u naše carstvo. Da, da. A šta ćeš, život je takav, čupav i glakav. Ne, ne. Evo, to ima kao tih kompira. Ova kvijentura skoro pa gotova je malo. Znam. Ovo se skoro. Pa znam da smo zagrije taliku. Ajde, okrej. Još kad bi znala u takvoj talici ti imam radne one mala pravna činka. To je zapalila, evo, to je u ovo, ne, rogoznici. Ah, treba se znat, treba znat radit. Treba, da. Treba, treba. Treba znat zašto je kakva tava. Je, istina. Čekaj. Oni koji su već počuli motori, su dobili
svoju boju. Daj dođeš ti ti ja da mogu biti. Koliko već ćemo mogu. Mislim da je to cijelo to. No da. Znači ja ukrasim? Ne, to ostavim kad ćemo primijeti. Da. Da. Dobro. E, a da mi primijetimo... Drži pa. ...prostir skupa sa ovom. Ne, nećete pogledati. A kud ideš na mene? Ne, babine. Sorry, htjela sam htjela. Možeš se približati? Znam, to znam, bude to ti. Znam, da nisam htjela namjerno. Hoću još ovu tu na drugu ispeći ili neću? A koliko ti ima? 8. Ajde, 5. Dva, četiri, čekamo. 2, 4, 6, 8 i 8. I tamo je 8, to je 16. Ništa. Ajš, jel. Ako ništa, ako ne pojedemo, sad imat ćemo za večer. No da, pa samo ih pogriješ u mikrovalki, kaj. Da. I to što ne ruši. Da. A zašto bi Dražen bio glup? Zašto bi Dražen bio pametan kad može biti glup? Kaj? A. Kaj? Zašto sam sebi govorio da si glup, a nisi glup? A jesam. Kaj ti je izlučio kameru? Nisam. Nego ono glavno trebao sam snimit, ali nisam. A jel, eto. I tako, ljudi moji, evo, ručak je u tijeku, gledajte kuhanje sa Draženom i Gordanom. Svi koji ne znate kuhat, prijavite se kod Gordana i Dražena na radionice. Prva radionica će biti ćevapi i juha od piletine. Hihihi, da. Kaj je jako duhovito? Pa dobro, kaj je? Šta drugo reći, dragi naši, dođite na ručak. Ovo će nam malo da vadimo. Čekaj malo, nisu još dobro izgledali za duhovito. Ja, to bi oni pomfrontirajući iz mekanata. Neko oni dobro za to za to. Onda su gotovi. Ima možda da ih uvijek sve. Dobra, ajde. Pa dobra, ajde, još za mješnji prošli. Teče.
Dragi naši, eto da vi znate, prvi, mi smo si već ovaj apartman rezervirali za doček na ovoj godini. I bit će ludo i nezaboravno. Ko zna, možda nam dođe i Orion, tehničari pa nam malo puste vatru, mi to bumo videli. Znaš kaj mi možemo napraviti? Kaj? O, znaš kaj? Pa reci. Bakne bi tu mogli instalirati. Dobro. Jer ovakav je zgrada jako daleko. Pa znaš da sam ja to razmišljala? Ponesem zipove i roke, Miško. Pa ćemo još vam sada peći ili nećemo? Pa vidjet će vam nam ovdje dovoljno, onda nećemo više. Ima tu zamrzivač. Ima. Ajde, da idemo kavu da idemo. Čekaj, ima gore kaj ili da ti dajem tu odmeš? Čekaj, ima, sve malo. Možeš pa ovo, možeš da će ovako da, turpiriće. Turpiriće? Jel metimo to u filištu, ono? Pa nek se međusobno zgriti, no? No, mogu bi to i tako. Pa mogu bi, da samo malo... Da, ja ću ovo ćemo ovaj prvi dio tvoj, pa onda... Ja, pa da kupim da dva puta kupam. Pa dobro. Kvazi smo dalje naši da kupamo. Ovo je preograd. Pa da, pa mislim sam da nećemo više, evo ga, hvala puno polno. Sad, ajde još do nekom pričam. To je to. Hvala, ja sve meni da je ovo. Hvalit sam. Ne, daj se okreni. Okreni se, okreni, Mišo, okreni. Thank you.
Mi to možeš, nije daleko da. Da ne možeš. Ali ono. Ovo je Eto ljudi, naše kuvanje, zabavljenje, već pola sata zajedno kuhamo. Ovo je ovakvi neki kapitalci. Na oni će ovakvi kad smo nekaj prije kod mene jeli. Oni su kapitalci, znaš kakvi. Ovo nije sol. Šta je? Gdje? Look.
Nekakva pivica za naručiti. Ne da ti... Pa ne znam šta da vam kažem. Mi se... Na... promidžbene poruke. PPVP. Vraćamo se nakon 2 minute. Znam.